U velikoj sali Kulturnog centra Laza Kostić održan je koncert orkestra Kamerata Novi Sad, poklon Kulturnog centra i grada Sombora našim sugrađanima. Kamerata Novi Sad je profesionalni kamerni orkestar nastao u okviru Akademije umetnosti u Novom Sadu 1988. godine. Mi sviramo jedan, posle dužeg vremena, klasičan, pravi klasičan koncert sa repertoarom koji ima Mozarta, Vivaldija i Beethovena, i jako je prijalo muzičarima posle dosta modernih kompozicija koje smo svirali u poslednjih godinu i po dana i aranžmana različitih i sve to, da se vratimo malo u ovako standardnom repertoaru za kamerni orkestar. On dodaje kako je poznato da je somborska publika muzički obrazovana i probirljiva, ali da upravo zbog svog senzibiliteta Somborci apsolutno imaju argumente da budu zahtevni. Za Sombor znamo da je probirljiva publika i ima zašto i da bude, i ovaj fantastični muzičar odavde je izašlo, i kompozitora i izvođača. Somus ima i vrlo zanimljiv program svake godine, tako da se publika neguje i uopšte me ne čudi što imaju visoke standarde. Koncert je održan u skladu sa preporukama kriznog štaba povodom trenutne epidemiološke situacije u našoj zemlji.